Sponzori emisije. Na šta ste ponosni u svojoj karijeri? Pa malobrojne stvari na koje sam ponosan nemaju veze sa karijerom, a ja na stranu što mi se čini da je taj pojam karijere poprilično precenjen. Na svoje studente sa fakulteta političkih nauka uglavnom. A zbog čega se kajete? Do sada ni zbog čega. Pa kajem se zbog rugla u kojem žive. Ko vam je uzor u politici? Postoje ljudi i postojali su ljudi koje cenim i u Srbiji i van Srbije, ali ne mogu da kažem da imam uzor kao takav. Prota Mateja Nenadović. Šta je najveći uspeh vlade Srbije? Još uvijek ga nema. Što se održava, ovakva kakva je. A najveći neuspeh? To što je aktualna vlada do kraja srozala pregovaračku poziciju Srbije i što danas više niko i nigde ne pominje prava države Srbije nad Kosovom i Metohijom, već je isključivo reč o stepenu autonomije za Srbiju u okviru secesionističkog Kosova. Ovo je jedno teturanje po kosovskom pitanju. Da li je vas iznenadila odluka da Srbija ne potpiše sporazum o Kosovu koji je ponudila Evropska unija? Ne utoliko što se nije radilo o sporazumu, već o najobičnijem ultimatumu. Ne, nije me to iznenadilo. Šta odbijanje tog sporazuma znači za Srbiju? Ja bih voleo da označi početak ozbiljne promene i preokreta u spoljnopolitičkoj orijentaciji Srbije i prihvatanje ideje o političkoj neutralnosti Srbije. Ništa dobro. Kako komentarišete mali odziv građana na protestima protiv potpisivanja sporazuma o Kosovu? Pa pravo pitanje bi bilo koliki bi taj odziv bio da je taj sporazum takozvani potpisan. Čudi me da je bilo i toliko ljudi na tim protestima. Kako komentarišete izjavu premijera Dačića da Kosovo nije naše već 10 godina? Kao kratkovidu, kao neodgovornu i kao protivustavnu. Ivica Dačić bi to trebalo da zna, bio je port parol dok su gubili Kosovo. Kakav ishod daljih pregovora Beograda i Prištine očekujete? Očekujem poražavajući ishoda koje je cilj Srbije i dalje da postane članica Evropske unije. Pa teško mi je što se tiče očekivanja, ali imam nadu da će nastavka pregovora biti i da će pristup tim pregovorima biti racionalan. Šta nedobijanje datuma za početak pregovora sa Evropskom unijom znači za Srbiju? Apsolutno ništa. Dezorijentaciju naše spoljne politike i ja mislim dalje pogoršanje našeg međunarodnog položaja. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Pa nebitne su Evropska unija i Rusija, bitno je samo da vidimo da li imamo ambiciju za ovu zemlju i za njenu budućnost ili je nemamo. A tu je dovoljno da pogledamo odakle i šta uvozimo i kuda i šta izvozimo i jasno je da je to Evropska unija, potpuno je drugo pitanje što mi kadimo Rusima. Zašto je deklaracija o zaštiti ustavnih prava Vojvodine izazvala burne reakcije u javnosti? Zato što je krajnje perfidna, zato što je anahrona i zato što je separatistička u suštini. Pa zato što paranoja već 2,5 decenije truje naš politički život. Da li je autonomija Vojvodine znači odvajanje Vojvodine od Srbije? Potencijalno da. Ne. Autonomija Vojvodine znači približavanje uprave građanima i decentralizaciju države. Zbog čega za autonomiju Vojvodine ima više sluha u Briselu nego u Beogradu? Pa zato što uloga Brisela nikada nije bila da se brine o Srbiji i njenim građanima i to Brisel nikada nije ni radio. Zbog toga što uprkos kraha nacionalističke politike u Srbiji, etnocentristi kod nas i dalje imaju veoma, veoma veliki uticaj na politiku. Zašto Vojvodina ne dobije ustavom zagarantovanih 7% republičkog budžeta? Pitanje je zašto se baš sada potencira tako gromoglasno ta činjenica, jer Vojvodina je dobija tih 7% još od 2008. godine i vlade Demokratske stranke. Pa mislim da je ta formula 7% inače besmislena. Vojvodina zaslužuje drugačiji sistem izvornih prihoda i nadležnosti, a korak ka dostizanju toga je revizija Ustava Srbije. Koliko je realna mogućnost da se u Vojvodini održe vanredni pokrajinski izbori? Ne znam koliko je realna, ali bi bilo poželjno jer je očigledno da pokrajinska vlast gubi legitimitet. Realno je, mislim, veoma. A vanredni republički izbori u Srbiji? Vrlo je teško dati procjenu s obzirom na opštu neizvesnost političkih procesa u zemlji. I to je realna mogućnost i, ja bih rekao, poželjna. Opišite jednim pridevom Ivicu Dačića. Čigrast. Delilac dva bola. Vojislava Koštunicu. Ozbiljan. Prekomerno zaštićen. Zorana Živkovića. Prošli. Razuman čovek, energičan i pun entuzijazma. Šta cenite kod drugog sagovornika Dvougla? Moram da priznam da ga ne poznajem još uvijek dovoljno dobro da bih mogao da odgovorim na vaše pitanje. Pa cenim informisanost i obrazovanost. Šta mu zamerate? Ništa. Pa zameram mu jednu izraženu ostrašćenost koja je čini mi se često u njegovim javnim nastupima. Šta biste mu poručili? Pa možda nije bilo potrebno praviti novu stranku s obzirom na činjenicu da na političkoj sceni Srbije već ima dovoljno partija koje služi imperiji. Pre svega mladim ljudima u DSS-u bih poručio da je posle 2 decenije krajnje vreme da biraju novog predsjednika svoje stranke.
Sponzori emisije –